Ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi challenge. I ljudi, ovo je četvrti put da mi radimo ovaj challenge. I ovaj će jer taj challenge je toliko tražen i vi ga toliko obožavate i mi ovo radimo za vas. I ovaj video će biti ekstrim. Ekstrim. Htjeli smo, pošto smo više puta radile na više načina, ovog puta smo željeli da to bude najgori mogući način. Sveća za rip. Evo, pošto znamo da ćemo u ovom challenge-u da umremo. Palimo sveću. Palimo sveću. Ne, otpali pokušaj. Vuknu je vatra. Moć. A da. Gori fiti. No. Oh no. Neće se ugasi. Neće. I ovako, slušajte, ovog puta vam nećemo pokazivati šta su zapravo naše namirnice, ali zato imamo ovu činijicu sa... Namirnicom. I? I čime? I šta ćemo da radimo? Izvlačit ćemo! Mori ko postoji neko iznenađenje. Ne. Izvlačit ćemo. Kao bajemo nešto. Šalim se. Ja kažem da će se ugasiti, a neće. Nebitno. Ovako, imamo dve ove naše čaše, izvlačimo namirnice, stavljamo unutra, stavimo pauzu, mešamo, vratimo se, pijemo. A kad biste vi znali koje su naše namirnice? Zimi za mi zum! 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 Ja smo ovog puta papir, ali razmišljamo, isto si vidjela. Da, si vidjela što sam imao grebala. Izvini. Ako je prvi... Ja nikad ne znam, mi džabu liki grebo. Evo ja ću projedi. A ne, aj ti. Ajde. A ne, može, mešaj malo. Sad ću opet uzme isti. Uzmi neke dozdole. No, pa uzela sam taj, zašto? Zašto da ne može? Pa ne može. E, pa taj sam izvukla. Ne može. Šta je? Aj sad. Pa što si tako bezobrazna, nije fair. Zato što me strah. Voćni jogurt! O moj bože, voćni jogurt. Od... Trešta. Nađa, voćni jogurt. Inače ja ne volim voćni jogurt, ali i pored svega ovoga što ima, ja voćni jogurt obožavam. Najd, jel ja? Hajde. Odozvoli da budem fair play. E, znači ja nisam ni vidjela kako si mješala. Odozvoli se. Ajde. Banana! E, a ja sam vidjela da pisala slovo B i to je bilo ono što sam ja da si ga ti namestila dole. Nisam majke mi vidjela uopšte. Ok, šak, uzmi bananu. Banana! I'm minion! It's a banana! E, ljudi, ja sam plašim! A ja sam svim budala još se plašim. Celu bananu da staje. Izvuka sam jedno. Bolje da stavim što više banane. Šta mislite šta je? Nutella! Anđela. Kako je moguće? Daj! A kako da stavim celu ovo? Pa celu bananu. E, ti ideš po kašišicu, ja ne idem ovaj put. A mori. Ne. E, mogu ja? Da, o, njom, njom. Ne si spadajte. Ajde, u te zesi, onako ja. Aaaa, Nutella ide. Bam, Nutella meni na glavu. Iš, iš, iš. Ne, moja Nutella. Da, to. Ba, dobro, imam prava. Da stavim koliko želim. Ljudi moji, strah mi je užasan. Plazma, znači ja ne verujem. Ok, vi sad se pitate šta je ovo. Šta je ovo, šta, sve lepo. Ljudi, 100% sam sigurna da mi sad pada nešto loše. Kinder pingvin, ovo nije realno! Ljudi, ovo majke mi nije realno, sad stvarno ostaje samo loše. Ne možete ni da zamislite. A sad ja? Čekaj, mogu malo ovo kao da jedem? Ne, ne, nemaš pravo. Čekaj. Čekaj. Jo.
Ne misli kad bi mi šejk ostao ovakav, znam da ću morati ga pomešati s nečim. Grozim. Ajde, nože, brzo izvlačim! Tako sam da čekam. Ma nemaš potrebe da čekaš da... Kore od mandarine. Kore od mandarine. Ha ha! Ispekla si se. Pio bi sastav. Ne, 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 zamisli, poslije spaciš na stojnik i zapališ stojnik i zapališ se kući i sve. I budemo u vasi. Sve. Ne sve. Po sve. A od lošeg mora da se stavi mnogo. Pa ne mnogo, ne mora mnogo, koliko hoćeš, ja ti stavila si jedno. Ne, nema koliko hoćeš, moraš, ako učini, pa, što mislim, učini. Zavisi od količine. Nešto ali što sve što je u učini moraš. Čuki, ajde, izvlačim. Biber. Biber. Okej. Okay. Moraš da staviš dosta. Pa dobro, stavit ću, gledaj, samo me gledaj. A na onaj veliki otvor. Pa ne, mi ništa nije zašlo. Izlazi. Ljudi. Biće mi ovo lijepo. Ja ne znam da ste vi vidjeli. Au. Nađa, uvek me zezneš. Uvek me zezneš. Idemo u ajde. Red. Sok. Da, ima ljudi, moje sreći nikad kraja. Moj sokić kreće sad. Okej, okay. Ja prosla se. Ej, joj, mnogo sam stavila. E, uvek uništimo stonjak. A to obe mame već. I ja! I... Čuti, izvini. Ja! Ovo ću stavit. Evo ti prostor da staviš da mi zapališ kuću. Ovo ćemo, e da, inače ako ste možda vidjeli ovo, nemojte da mislite da sam sekla veni ili ne znam nije šta. To je, to je jednostavna tetovaža koja se polu skinula. I ovo moram da izgorim. Gasi se, čekaj! Što si mi gasi, znači daj voda. Pa čekaj da izgori, Anđela. Pa pokažem bar da vide. Ljudi, gori. Gori. Gori čini jesto. Uđe se zapali! Fuj, smrdi. Ljudi, nemamo dokaza. Okej. Nađa, šta radiš? Da si normalna, da si normalna! Pa nisam znala da će to odleti. Šta nije? Upravo je tada me bije, ste vidjeli? Pripala sam se. Nemamo dokaza, izgorela je. Ne znamo šta je bilo. Ja sam ovdje imam, pa drži da izvučem iz sledu. Pa ne znamo šta je bilo, ja nisam... A, da, Anđela je stavila. Pa ne, može, čekajte. Evo ja ću da ti... Ne, da ti pokažem, da ti uputim. Niste videli šta je. Ako ona, upoznajem vas sa zemljom, koju ona celu mora staviti, jer sam ja celu mandarinu stavila. Želiš pomoć? Ne, ne, čekaj. Ljudi, ovo mi je... Zemlja! Ljudi, stavljam zemlju. Ali mora da ti čuvam da ti ne ispadne. Neće, ne brini. Moram da vide da stavljam. Ja sam ti leva. Sahranit ću se, majke mi. Sahranit ću se. Pogledaj, ovo je zemlji. Cva mi zemlju pali ako nisam tela. Šta ako ima crvi? I ja. I? Auuu! Srećno. Srće. Srće. Sirce! E, to je moja prva loša stvar. Ne, mandarine su mi bilo prvo. Piju. Piješki. Pijeki! Znači, spoj... Nemoj da centriraš tako nego... A, dosta bre, Anđela, stavili smo, stavili smo, stavili smo! Ej! Ej! Ubiva, ubiva! Dobro, ima gori. Krompir. I šargarepa. Okay. I posljednje ostaje senf i to smo zadnje stvari dodali. Mam je rekao da ovaj senf ubiva. Što je Anđela? Ubiva! Koliko je ljutok. Znači ja imam ljutok i... Čekaj, evo ti moja
svaka žičica divna, krompirasta, zemljasta. Pogledaj. Rau, čekaj da je obriši. Obumiriši. Ljudi, malo pre smo jeli, ja sam posle jela neke bombone. Očekujte, vomit alert. Vomit. Pomoć. Nemoj toliko, mama kaže da ubija, stvarno da ubija. Pa nek te u... Java. Okej. Okay. Idemo na... Na... Mešanje. Mešanje! Mim. Uvijek ima neki sličan ukus. Miris. Za ukus još ne znam. To je ono što me gadi uvek. Moj miriše samo naš. Kako bismo se podsjetili šta sam sve stavila. Moje crno, ko crna zemlja, znači ima zemlju unutra. Nađi ne žuto ko... Sev. Ko sev. Ovako, zemlja, kinder pingvin, Nutella. Voćni jogurt. Jogurt. Biber. I krompir i šargarepa. I morali smo vodu da damo jer je bilo previše kusko. Kod mene ima sok, banana, plazma, sirće. Senf, sirće i kora od naranđa. Živaj. Koji će popijel? Pore da pijemo. Pore da popijemo sve. Briga nas ko više popije. A sve do povraćanja. Jedno. Ulalalalala. Ajde, tri. Ajmo, stvarno sad, daj mi ruku. Tri, četiri, sad. Dalje. Ne pljuj! Mi... Lažiš, lažiš. A? Ja nisam ni stavila usta. Plašila sam se. Ok, nisam fair. Pazi što... Eto. Hvala. Mama nije lagala kad je rekla da je ljuto. Hvala Bogu kad sam ti dao, da sam ti dao. Mali, imaš i sirće. Imaš nešto na nos kao zemlja. Hajde. Ja ti na miris mogu da se povraćam. Možeš. A si dobro? Čep. Aaaa! Aaaa, zemlja! Se osjeća? Aj! Si dobro! Evo, kanta! Okej, dobro, prošlo je. Samo jedan butelj. Znači, da probaš ti moje, ja tvoje. Ne. Si dobro, nemoj ispred mene. Ako povraćam Anđela, povraćam i ja. Meni gadi mi se sad. A još jedan. Aj sad ja tvoj ti možem. A još jedan butelj. Ajde da sam ti moja. Isto vrijeme, stvarno. Ali ti moja. Ne. Ali moja to moja nije. Pa nima veze. No, ne znaš kako je moja, kako možeš da... Pa da progutamo. Pa da, ja sam sad progutala. Ti si pljunula. Gadi mi se pljunula. Tri. Četiri. Sad. Nađa! E, povraćaš? Ljudi, ona povraća. I ja sam malo. Joj! Na miris tera da se povraća. U nos mi išla povraćka. Šta radiš? Pomogu! Povraćala si! Ovo će biti vomit alert video. Povraćale smo, opet. Ja trenutka... Ja mogu mnogo sve. I meni se gadi samo kad ga gledam. Mami, miriš na sveća. Ne, ali nema vez, bar bolje. I vosak bolje.
Ajde, no, nemoj, tamo, glavu. Čekaj, podrignem. Ali, ljudi, ja sam progutala. U trenutku kad sam... Anđela, prekini, kad se ti zgadiš, ja se zgadim. U trenutku kad sam progutala, Veri se vratila. Bog nam pomogao. Okej, okay, ovo je bio se... najgori smutičanč koji jeste, radio, i tako. Obavezno ga lajkujte. I takođe, hvala svima koji uvek komentarišete i lajkujete i sve. I nadamo se da vam se ovaj challenge svideo, stvarno ste ga puno tražili i pokušali smo da ga radimo na drugačiji način. I mislim da nikad u životu nećemo uspeti da popijemo sve. I takođe, probajte i vi da radite ovo, može da bude zanimljivo. Ljubimo vas, vidimo se. Ćao! Like, share, subscribe, comment. Vidimo se. Ćao! Bože, ovo se brne. Fui!